I kao što smo obećali na početku emisije Selektor Festa sa nama u Beogradskom studiju televizije Kopernikus, 43. fest počeo je 27. februara i traje do nedelje. Idealna prilika da vidimo šta je ono što je obeležilo dane za nama i iskoristit ću priliku naravno da ovako zajednički najavimo ono što je još preostalo od programa. Pre svega dobar dan i hvala što ste došli. Hvala vam. Evo da se osvrnemo, mada evo mediji to intenzivno prate ovih dana, verujem i publika koja u velikom broju pristiže na projekcije. Dakle, samo mali osvrt na ono što je već za nama. Da, ono što je najbitnije to je da smo mi jako zadovoljni kako je publika reagovala na nešto drugačiji koncept festa nego što smo navikli prethodnih godina. Znači, mi sad imamo 3 takmičarske selekcije, i nacionalnu, i internacionalnu, i program, subverzivni program Granice. I, dakle, publika je shvatila da je to jedan pravi festivalski koncept, očigledno da gledaoci vole kada je u toku takmičenje, naravno to svi volimo, vole i naši gosti iz inostranstva i mi smo jako zadovoljni prijemom, a to dokazuje i broj prodatih ulaznica. Prema poslednjim podacima to će da bude više od 100.000 do kraja festa. Osim novom koncepcijom, čime se još možete pohvaliti, konkretno mislim na naslove? Da, brojnim gostima, dakle u Beogradu su bili Richard Dreyfuss, sada je tu Mohsen Makmalbaf, imamo zvezde i u sva 3 žirija, imamo regionalne zvezde. Dakle, veliki je broj gostiju u pitanju. Imamo te nagrade Beogradski pobednik za posebno doprinos svetskoj kinematografiji i u svakoj kategoriji posebno. I u nedelju je ta velika završnica, dodela nagrada u sve 3 kategorije. Biće to jedna interesantna ceremonija. Sad, za šta je bilo možda najviše interesovanje publika ako se nešto uopšte u tom smislu? Za to nam je potrebna malo distanca da tačno vidimo, ali u svakom slučaju ljudi su dolazili na projekcije filmova koji su dobijali Oskare, koji su nominovani za Oskara, ali je zanimljivo da su jako dobro prihvatili i ove kao malo art house umetničke filmove, recimo projekcija filma Turist, koji je specifičan evropski film, dakle nije prerađen kao blockbuster, je projekcija za taj film je bila sala je bila potpuno popunjena i to sala centra. Dakle da publika je jako dobro prilila i te blockbustere i ove kao uslovno rečeno manje filmove. Kako je prošla Enklava, ja bih bila malo pristrasna i pitala za taj film s obzirom da nam je reditelj bio gost informativnog programa i to je film koji je privukao dosta pažnje. Jeste, ljudi su 10 minuta aplaudirali, veći deo ekipe se poklonio, bilo je tu ti velikih glumačkih zvezda. Nakon projekcije smo pričali sa gledalcima i shvatili smo da je film jako dobro prošao i taj film uskoro ulazi u bioskopsku distribuciju, tako da će gledalci imati prilike da vide o čemu se radi. I ja im toplo preporučujem. Evo da se za kraj razgovora samo još malo zadržimo na ovome što tek sledi, tako nedelja, veliki dan. Da, to je ta velika ceremonija zatvaranja. Eto, i mi smo nestrpljivi, dakle, kažem mi, Jugoslav Pantelić i ja smo nestrpljivi da čujemo šta je žiri odlučio što se tiče nagrada. Nagrada se zove Beogradski pobednik i poznati glumci i reditelji će izlaziti na binu i nakon saopštenih odluka žirija će uručivati nagrade pobednicima. Ja ću sebi dozvoliti da kažem frazu, ali verujem da će to biti težak zadatak. Da, apsolutno. Što se tako kaže, ali verujem da zaista jeste. Apsolutno. Eto, znači za vikend nas očekuje nekoliko zanimljivih naslova. Da čujemo, da, koji su to? Dakle, mi imamo film Tri srca, recimo, imamo novi film Liv Ullman koji se prikazuje zapravo nakon te ceremonije zatvaranja. Film koji zapravo zatvara festival je film Bataljon. To je jedna vrlo interesantna priča iz Prvog svjetskog rata, iz perioda Ruske revolucije, dakle 1917. U pitanju je ženski bataljon koji je posljednja odbrana carske Rusije u borbi sa bolševicima i ekipa filma glumačka, dakle čitav ženski bataljon će izaći na binu i poklonit će se našim gledalcima. Evo, time ćemo završiti priču danas. Vam mnogo hvala što ste izvolili. Hvala vam što ste mi pozvali. Bio je to Mladen Đorđević, selektor festa, dakle 43. fest u toku. Radujemo se nedelji da čujemo odluku žirija, a